Vremenski uslovi. Sunce. Danas je sunčano. Oblak, oblaci. Danas je oblačno. Vetar. Danas je vetrovito. Kiša. Danas je kišovito. Magla. Danas je maglovito. Delimično sunčano, delimično oblačno. Danas je delimično sunčano, danas je delimično oblačno. Grom. Pada kiša i grmi. Munja. Napolju grmi i seva. Duga. Vidim dugu. Sneg. Danas pada sneg. Mraz. Jutros je bio mraz. Led. Napolju je klizavo jer ima leda na putu. Grad. Juče je padao jak grad. Oluja. Nevreme. Jaka oluja pogodila je Beograd. Jako nevreme pogodilo je Beograd. Tornado. Tornado mi je uništio kuću. Vruće. Danas je jako vruće. Ima 38 stepeni. Hladno. Jutros je bilo jako hladno. -10. Sparina. Napolju je jako sparno. Sveže. Preko dana nije hladno, ali noći su sveže, oko 10 stepeni.